kuću. Uzmi jaknu pa da sjedim ovdje ljubavi na vazduh. Ne mogu tamo zagušljivo da slušam narod od taj majke. Uzmi jaknu pa dođi. Tačno znam koliko ko svi imaju hrane, tačno znam koliko ko ima hrane i kad pitam nema. Kad pitam nemam ovo, nemam ono. Taj, skupite muda pa stavite svi na šank hranu. Evo ja imam ovo, imam ono, pa napravite za cijelu kuću da se jede, heroj. Dobrice. E! Ajde, ljubavi, ovamo da uzmemo dedem, ajde. Ajde, Mici. Ajde, ljubavi. Ajde, evo, da uzmemo, pa ćemo napolje da iznesemo. Ajde, da samo da uzmemo, pa ćemo na... Ajde, uzmi. Mene vidi sa mnom sad da se potučeš. I sutra ujutro da se gladam. Ili da ti, ne daj Bože, treba pomoć ili neka. Isto bi očekivao tebe da je ona sutra gladna, a da smo se... Dao bi ja, brate, razumijem. Znaš ne čemu da se radi o njoj? Radi se o tome da u redu je da možda ti kao pojedinac ne možeš i da brineš o njoj izolaciju. Isto, ali ima ovdje ljudi koji imaju fuli za kreveta hrane. Pa skupite mu da stavite svi na šank, evo nedelja, svi su gladni, ja daj da svi napravimo. Pa ćemo imati za šutra. Da Mikiću nisu dali. Nisam ni bio dobar taj dan s tobom, da ti kažem da mu daš za jest. Donosam mu voće i paštetu i ovo i ono šta god sam mogao, razumiš da je. Ja ne volim, ja sam osjetljiv na to, jer ja sam gladovo ajde, nekad jedete, u životu ajde, jako, ajde. Brate. Ajde, bebe. Evo ga. Uzet ćemo, moraj se. Čekaj, drži. Ostavi tu da idem po... Ćeš? Tu je, tu njemina ima pileća, virsa, pirinač, paprika. Topić. Imamo li za kreveta viljuške? Nemamo. No, ođe. Ođe imamo, nemamo tamo. Gdje je vidušku, ođe li? A, da će bilo čim da jedem. Tanjer? Nisam vidio, šta ne odi slikati. Da. Celo telo? Da. Gdje si, Aleks? Zašto? Evo, evo. Aha, ništa, okej. Mesure. I ti gledaj, neki put da izuzmeš Milicu iz usta i gledaj, vodi računa o svojoj higijeni. Ja ti to lijepo kažem. Ajde. Ajde. Pitala sam ko se baviš tu širo ti tim šta radiš ti napolje i kakva je tvoja higijena napolje. Znaš ti, znaš ti kakva je tvoja higijena napolje i šta radiš ti napolje. Šta nađeš dlaku na podu, e toliko o mojoj higijeni. Mogu, ne mogu da nađem dlaku na podu, ali mogu da nađem testosteron po podu. Pa ne možeš, ne možeš, ne. Da, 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 ti to dobro znaš. Ne možeš da pričaš o higijeni. Slučajno. Sasvim slučajno. Ti to odlično znaš. Istina. Znaš, ti odlično čija si gošća godinama.
A i meni su vrištali jutros kad sam spavala. Šta? Daj hleba, ću uzeti. Uhladi taj kečap. Dara je ostavila ono na krevetu. Hvala ljudi! Evo ti kašika. Gdje? A evo ima našto jednu iza kreveta. Uzeo sam ovo. Pa ne možeš nožem da jedeš. Ne treba meni kečap, samo leba mi daj. Đole! Gdje si kralju? Šta, pored koga da mislim? Dobro, ajde, Milice, batali se pored koga, pored ovo, pored ono, svi ođi mislim. Ma me zjebavaš. Pa neću da mislim. E, ali znaš da misliš? Ja neću kešapa. A, Mici? A? Znaš da misliš? Znam. Pa onda šta, a da, ti si onaj put pogaču neko lijepo napravi. Napravite vama kilo, dve, tri, uzmete. I napravite i vama držite u tamo gdje sakrivate, nebitno gdje, i onda ste mirni. I to je to. Evo, mi ću danas ručak lijep napraviti. Ja sam rekao čas izuzetcima, poginuo da Bog da.